gore koje treba da se izgradi. Nalazimo se kod hrama Crkve Svetog Apostola i Pavla, Beogradska opština Sopot, Nemenikuće, odakle su moji roditelji. Zapravo, ovo je Kosmaj, srce Srbije. Pogledajte ovu predivnu prirodu. Danas je Ognjena Marija moj rođeni dan i krštani dan. Nalazimo se u Nemenikuću, dakle na Beogradskoj opštini Sopot na Kosmaju, ispred hrama Sveti Apostol i Pavla, gde je čuveni Stefan Dečanski nekada zanoćio i gde se nalaze čuvene devojačke suze. Kada su meštanke Nemenikuća kneginji napravili mladoj pokrov i tako dalje. Dakle, postoje istorijske priče o ranjenom evanđelu koje se nalazi u ovom hramu. Tu sam ja krštena sa svoje 2 godine, 67. godine, na današnji dan Ognjenu Mariju, na koji dan sam i rođena 65. Ja sad ću ući u taj hram sa majkom. Mi smo ovde danas došli porodično i pogledajte taj deo prirode, ostavit ću vas bez reči. Jao, zovi Aleksandru. Dođi da vidiš. Ma ovo moraš da vidiš. Ovaj deo moraš da... A ne, Aleksandra. Jao, sestro mila, da vidiš ovo. Šta je ovo? Pa pogledaj ovo, majko, ispod drveća. Šta je ovo? Pa ovo nema ni u Africi, ni u Americi, ni u Kanadi, ni u Francuskoj, ama nigde nema ovde, ovo nema na Lamanšu i u Švedskoj, a i tamo su predivne prirode. Bože, ni na Islandu, ni u Irskoj, svuda gde sam bila ovo nema, a ovo je Srbija. Blagoslov Ognjene Marije svima. Današnji dan kada sam rođena i krštena. Nalazimo se kod potoka ispred hrama u Nemenikuću u Beogradskoj opštini Sopot na Kosmaju, ispred hrama Apostola i Pavla, gde je zanoćio i čuveni Stefan Dečanski. Danas na Ognjenu Mariju ulazim u hram u koji sam krštena. Ovo je potok ispred hrama. A gore, pod samim Kosmajom, nalazi se Bata Živojinović glumac. Da, naravno, da, ima mnogo ljudi ovde kuću, mnogo uspešnih ljudi i ljudi iz kulturnog sveta, svi vole ovde da kupuju kuće na Kosmaju i da se u njima odmaraju i to je tako već decenijama. Sada, da vidite samo ovaj deo šumice, pa idemo u crkvu. Pa znači ovo može beskrajno da se snima, beskrajno. A ja sedim onim zidinama u Beogradu. Tako je. Pogledaj kako je lepo. Gde sam ja živela i odrasla. Tako je, tako. Evo. Snimajmo ovo gore. Gde se ulazi gore? Pa to ću da snimam, neću nas da snimam, nego ću da snimam kako hram izgleda. Šta je? Baš i zmija. Mene zmije neće i ovde, niti sam kad god ni vidim. Čuvaj mi to u kolima. Idi dolje, siđi na potok da vidiš, sa leve strane. Ajde bre s nama. A gdje s nama, krstila sam te ovde. Nisi nju krstila, nego mene. Pa dobro, ćuti, ne mogu narod da lažem, nisi krštena, nije krštena, sestra je krštena na Voždovcu, ja sam krštena ovde. Pa polako, uvučena je ona, neka, sloboda. Ne treba da kupujem, ove šljive. Evo. Eto, idemo, ajmo majko, ajmo da se završimo, da možemo lepo ko ljudi da sednemo. Jao, ovo je naša džungla, Kako se zove ovo? Kako se zvao? Jaruge, jel? Ne, to se zove Košutica. Košutica? Aha.
ispod Kosmaja Košutica. A inače ova mesta ovako, ovo kad je dole potok, a ovo mi odozgore i tu okolo šuma, šumica, prašuma, zovu jaruge, jel, čuvene sopotske, kosmajske. A tvoj deda, to je 3 km od Sopota do Kosmaja, sve ovo po šumama. Tako mu kaže. Da, kaže moja majka 3 km od Sopota do Kosmaja, sve je ovako pod šumama. Pa naravno ceo Kosmaj je oaza prirode, to znamo. Oaza prirodnog i zdravog života i najlepšeg sklada sa prirodom. U koji vazu, Bog te vidi. Ja mislim da nijedna destinacija na svetu ne može ovako da da puna pluća i da čoveka odmori. Naprosto mislim da to ljudi iz sveta i ne znaju. I ja ću se svojski potruditi da zaista svud po svetu pronesem Sami orasi, to niču sa strane, evo i dole. Sami orasi niču. Dobro. Orasi su inače blagoslov kuće. Evo i ovdje na kapiji, sam. I tu da je kuća odakle potiče, samo da kažem, majko, samo ti hode, majko, lagano, ja ću da kažem ovde nešto sad. Tu odakle potiče otac moje majke iz te kuće, ta kuća je sagrađena tako što je zapravo odsečeno jedno drvo, a kod tog drveta je nađena moje majke prabaka i tako je nastala u stvari porodica Živanović. Kaže se da je ona bila verovatno indijskog, azijatskog porekla, prema našim navodima ima sad nekoliko opcija u istoriji i da se tako objašnjava naša konstitucija lice i naša tamna put. Ovdje ti je majka igrala. Ovdje. Odnosno moj pigmenata moje majke taman put. Tu sam ja igrala, Ovde, kaže majka, su ispred ovog hrama ranije u dvorištu i okućnici hrama se održavale čuvene igranke pre 50 godina. Srbija, Kosmaj, Sopot, Beogradska opština. Ovo je dvorište hrama Svetog apostola Petra i Pavla. Evo. Ovde sam ja krštena. Tu se nalazi čuveno istorijsko ranjeno evanđelje. Evo Mace. Maca. Moja baka je mene zvala Maca. Moja baka je zaslužna što sam se ja rodila i krstila zajedno sa mojom majkom. A to, pošto prema čuvenoj priči tata nije valjda ni želeo da se rodim. I on i dan danas nije neki vernik. Evo, pogledajte, cveće. Tata je bio zakleti komunista, on nije dao. Majka i baka su me dovela ovde sa moje 2 godine i krstili me tajno. Tajno. Dakle, tata je bio uspešni PTT inženjer, saobraćajni i toliko ambiciju imao komunističku da ga je bilo sramota vere i svog porekla i nije dozvoljavao da se krstim, pa su me majka i baka dovele sa 2 godine i krstile me tajno ovde u hramu u Sopotu, u Nemenikuću, na Kosmaju, u Sveti apostoli Pavle, gde se nalazi čuveno ranjeno evanđelje. A to je dan kada su u istoriji upali na molitvu i pobili mnogo naših čednih i nedužnih ljudi, vernika. Ovde je nekada zanoćio i čuveni Stefan Dečanski, a i devojke Nemenikuća ovog mesta napravile su u čast kneginji pokrov, kneginji Katarini, ja mislim. Otuda ovde postoji jedna česma koja se zove Devojačke suze i koja ima tu delotvornost
Ovde su se u ovom dvorištu inače održavale čuvene igranke u vreme kada su bili mladi moji otac i majka, odnosno i kasnije kada sam ja bila mala neko vreme, dok se kodeksi vaspitanja i zdravog života negde nisu rastrojstvom i civilizacijom i promenom političkih sfera pogubili. Trebali smo flašu onu veliku da zahvatimo vodu. Imam ja flašu svakako. Tamo se jedno dete igra, tamo je ovom... tako. Pa što mene sa mojom Moram. Znam ja šta moram da slikam. Sad slikamo vrata. Ajde, sad slikam tebe prvo kako ulaziš. Znam ja šta da slikam, idemo. Hvala Ognjenoj Mariji za svu snagu i zdrav život, sjaj i poslušanje koje mi je dala, pa i da je prenosim ljudima. Hvala. Pazi ovde. Pazi. Ja mali sam pao sam. Polako. Ovde ima ovaj pres. A vidiš, non stop sam u Svetom Đorđa bila sada na molitvi i molila se apostolu Pavlu i vidiš sad dolazim ovde. Ja ti kažem tako. Pazi, da. Evo. Jao, kako je. Ovo gore treba da se oslika, Bože. Vidiš? Ovo gore može da se oslika. Ovaj hram mora da se oslika, moram da se potrudim za to. Inače, poznate da ja želim kao što želim da sagradim tipa Carnegie Halla, neka evropska pozorišta u Beogradu i ja isto tako bi volela da sagradim jedan novi hram. A sada vidim da ovde ovo nije oslikano gore. Volela bih da doprinesem da ovo gore bude oslikano. Nekakav mozaik i da mogu da doniram za to. Čuvaj Aleksandru i privuci je dođe u hram. Čuvaj čuvaj njenu deci potomstvo moje i Stefanu Emanuelu i Nikitu. Da se javi majci i budemo svi u zajednici. Kako je mir noć.
Nalazimo se u hramu Sveti apostoli Pavle, u Nemenikuću na Kosmaju, Beogradska opština Sopot, tu gde sam krštena na Ognjenu Mariju na današnji dan kada sam i rođena. Ovde se nalazi čuveno ranjeno evanđelje i ovo je mesto gde je zanočio i Stefan Dečanski. I čuvena je legenda priča, istorijska kada istinita, prema kojoj su devojke Nemenikuća ovog mesta napravile pokrov u pokojenoj, izvezle pokrov u pokojenoj kneginji. Stoga se ovde nalaze prema istinitoj besedi nalazi se suze delotvorne, devojačke čuvene suze. I ta voda je korisno da se sa njom umije, zahvati, popije. Jo, kako ikona šta su braće. Sve te digitije. Ovako će da se javi sa neba. Ovako će se javi sa krstom. Sve dok ne bude, to neće biti Bog. On dolazi sa krstom. Vidiš ti to cveće? Evo, a nisu karanfilići. Predivne su ikone ovde, Bože. Znam. Čekaj. Evo zelena boja, majko. Vidi ikona u zelenoj boji.